Da vas prijatno iznenadimo za praznik i da vam ovaj dan je planiran da vam podelimo rešenja o prelasku u stalni radni odnos. Kriterijumi koji su bili ranije zastupljeni prilikom prelaska radnika iz statusa određenog u status neodređenog radnog odnosa su i ovoga puta primenjeni, tako da je za vaš izbor uticalo godine radnog staža, vaše ocene koje imate i odnos prema radu i funkcija radnog mesta na kome radite. Ja vam svima čestitam u ime svih mojih kolega i saradnika. U izboru koji je vršen učestvovali su svi vaši neposredni rukovodioci, učestvovao je i sindikat i stručne službe fabrike obuće koje se bave logistikom i ADR. Ponovo čestitam vam ovaj dan da zapamtite pred praznik, da ste od sada naši radnici u pravom smislu reči.